Dobar dan, gledate Tri tačke. Petar Bojović jedini je Srbin internacionalni sudija u ronjenju na dah. Proletos je izabran za međunarodnog sudiju najvišeg ranga. Inače, on je advokat i čovek od mnogih drugih akcija, ali ova sportska strana njegovih aktivnosti je zaista izuzetno zanimljiva i njoj ćemo se posvetiti danas. Istini za volju, u pitanju je sport o kojem malo znamo. Uglavnom smo ga upoznali kroz film Veliko plavetnilo pre nekih 25 godina, ima tome već. Petre, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan i hvala vam što ste mi pozvali u vašu emisiju. Nama koji smo navikli na klasične sportove koje nam mediji prezentiraju stalno je ovaj sport više nego egzotičan i zaista ga najviše znamo iz ovog filma. A otkud taj sport u vašem životu? Pa ja sam isto počeo da se bavim ronjenjem kroz film Veliko plavetnilo. Prvo ono što mi zovemo skuba ronjenjem, odnosno ronjenjem s bocama. Kasnije mi je to malo postalo nezanimljivo i monotono. Saznao sam da se neki ljudi u svetu bave ronjenjem na dah. Počeli smo to polako da istražujemo. Počeli smo prvo da treniramo, da se takmičimo i onda smo počeli razne druge stvari da radimo vezano za ronjenje na dah. I vi ste sad stigli do titule do najvišeg ranga, je li tako, u svetu suđenja? Jeste, ja imam instruktorsku licencu da budem sudija najvišeg nivoa. To znači da mogu da edukujem druge sudije na dah. Ima samo 7 sudija na svetu koji su instruktori sudija ronjenja na dah. I kako vi to sudite? Kako vi pratite i vidite šta se dešava kad neko zaroni duboko ispod? To je dobro pitanje. Najvažnija stvar jeste taj površinski protokol koji se dešava. Nama je to najvažnije da je takmičar izašao čist, ono što mi kažemo žargonski, i da nema nikakvih nekih posledica da može nešto loše da se desi. Posredno ga pratimo preko kanapa tako što držimo ruku na kanapu, takmičar je u dodiru sa kanapom. Uvedene su i neka nova pravila da svako dubinsko takmičenje mora da ima sonar da bi znali šta se dešava s njim. Ali kažem, najvažnija stvar jeste taj površinski protokol koji takmičar ima prilikom izlaska. Da, ovo što sad gledamo su snimci odnedavno sa jednog najvećeg svetskog takmičenja kojem ste vi sudili, je li tako? Jeste. To se radi na Bahamima. Jeste, Vertical Blue. Najprestižnije i najveće takmičenje koje traje 9 dana na Bahamskom ostrvu Long Islandu. Da, i to je mesto samo po sebi specifično. Nije slučajno odabrano, je li tako? Nije slučajno odabrano. To je takozvani blue hole ili rupa u okeanu Atlantskom od 202 metra. Specifičnost je što se ta rupa nalazi na samo par metara od plaže, a sa južne, sa morske strane je zaštićena grebenom, tako da nema nikakvih upliva talasa i nekih nepoželjnih situacija za ronioce. E sad vi meni recite, ovo su ljudi koji izranjaju, pošto su dostigli već neku dubinu, je li tako? Jeste. Ko su ovi ljudi oko njih? Oko njih se nalaze safety diveri, sigurnosni ronioci koji ih prate na izronu pri dubini od 20 i 30 metara. Nalaze se po neki snimatelji. Evo, na primjer, ovo su sigurnosni ronioci, ovi što drže ruke na gore, zato što ne smiju da dodirnu takmičara. Ukoliko dodirnu takmičara, to je razlog za diskvalifikaciju, jer se smatra da je to neka vrsta pomoći. Nalaze se kamermani, snimatelji, nalaze se sudije. Eto, to je neka od prilike, to su ljudi koji se nalaze u toj performans zoni. Čekajte, i cijela ta ekipa roni sa takmičarem skroz do dole, ne verujem. Ne, rone samo ti sigurnosni ronioci, ovi u belim majicama i to prateće medijsko osoblje koje ih snima. Ali ne do kraja, nego samo do nekih 30 metara. Ali svi moraju da budu fantastično spremni. To je ono što, dobro, to je za svakog sportistu neophodno. Međutim, ovo je jedan izuzetno u suštini opasan sport koji zahteva i verovatno medicinske provere fantastične, je li tako? Jeste. I sportske pripreme. Šta sve mora da prođe jedan takmičar u ronjenju na dah? Kakve su to pripreme? Vi ste to lepo primetili. Takmičari u ronjenju na dah moraju da prođu izuzetno dobre i sportske, fizičke pripreme, ali i mentalne. Sportske, fizičke pripreme, kao i svi sportisti koji se bave, da li su to aerobni ili anaerobni treninzi i oni specifični koji su vezani samo za ronjenje na dah. Međutim, ronilac na dah mora da pređe jedan specifičan program jedne mentalne snage. Često ćete da vidite da se takmičari koncentrišu kroz određene meditacije ili nešto, da bi bili smireni, jer oni kada idu u dubinu nemaju pravo na puno grešaka, nego mogu da urade samo ono što treba da dođe do dubine i da se vrate. Ne mogu da kažu ja ne mogu više i da izrone na nekih 100 ili 50 metara. Dakle, potrebna je jedna izuzetna mentalna snaga i spremnost. Da, ali se dešava nekada takmičarima nešto što bi se nama, smrtnicima, desilo
da ih uhvati panika i da požela se predomisle. Šta se onda radi? Pa znate kako, dešava se neiskusnijim takmičarima na manjim dubinama, onda se jednostavno oni okrenu i vrate se. U ronjenju kao i ostalim stvarima na dah je vrlo pošteno reći ne mogu ili nisam spreman za neke stvari i to je jednostavno način kako se prevazilaze takve mogućnosti. U bazenu je to mnogo lakše. Kad ronite, vi možete kad niste spremni da izađete posle par metara, ali za dubinu morate budete izuzetno spremni. Kako izgledaju te pripreme? Pa, klasične pripreme možda za snagu i to je neka lagana teretana, vožnja bicikla, trčanje. Kada dođe, to su neke bazične pripreme, kada dođu treninzi. Treninzi su uglavnom u bazenu, pošto smo pretežno svi kontinentalni deo, nemamo puno prilike da ronimo na moru. To su treninzi u bazenu, raznorazne neke tablice postoje, CO2 tablice i slični sistemi gde takmičari treniraju. Takmičari posebno obraćaju pažnju na tehniku disanja, pošto postoje dva sistema kako takmičar izjednačava pritisak u velikim dubinama. Taj sistem kompenzacije je vrlo, vrlo bitan. I kao što sam rekao, postoje tehnike meditacije u kojima oni koriste, na primjer, neki takmičari koji ste pranajamu, neke druge sisteme da bi bili skoncentrisani na taj zaron i na sve ono što će mu se desiti dole. Da, ali recimo kako u bazenu koji je dubok nekoliko metara vi kompenzujete taj pritisak kojim će biti izložen takmičar kad zaroni na, ne znam, 100 metara dubine da, i više? Znate kako, u bazenu se prevashodno trenira, da kažem, snaga u nogama, tehnika ronjenja i slične stvari. Samo u određenim stvarima te kompenzacije pokušavaju da se urade. Čisto onako, znate, da probate kako izgleda. Tek kada odete na more ili u jezero, što je ređe, vi imate prilike da radite na tim kompenzacijama i to je jedan proces koji dugo traje i dugo se uči. Ne može preko noći da se napravi ogroman rezultat i nema odlaska iz drugog razreda u osmi, nego mora postepeno da se radi na tome. Postoje neke olakšavajuće okolnosti za takmičare? Da li im neko, na primer, makar osvetljava tu putanju koju oni moraju da pređu ili zarone u totalni mrak? Postoje određene stvari koje su dozvoljene svim takmičarima. Najvažnija stvar jeste da su svi uslovi isti za sve takmičare. To je princip broj jedan i to je fair princip. Sve ostale stvari, kao što ste vi rekli, na primjer, što se tiče osvetljenja, to je na takmičarima da obezbede sebi. Oni obično koriste lampe koje im stoje u kapuljači da bi mogli da osvetle možda prostor. Međutim, takmičari, kao što možete vidjeti na ovom snimku, su skoncentrisani na zaron i oni otprilike, mogu da kažem, pri ovom slobodnom padu, free fallu, otprilike spavaju. Jednostavno, oni su fokusirani i ne obraćaju pažnju ni na što drugo. Njihova dubina je postavljena na onoliko metara koliko su oni najavili. Oni čak imaju satovima mogućnost alarma da ih otprilike kaže, skrene pažnju kad je koja dubina i oni su uglavnom fokusirani na to da dođu do te dubine. Evo vidite, jedan takmičar koristi svetlo, to je dozvoljeno i oni u svakom slučaju znaju gde je ovaj bottom plate, znači gde se nalazi ovaj tanjer, to je njegova zakazana dubina. On je u ovoj zoni od 2 metra se okreće, može da koristi ruku, uzme ovu pločicu koja je od čička, zalepi je za to i zalepi je za svoje ronačko delo i to je dokaz da je on bio na toj dubini i bez toga on ne bi možda da dobije beli karton. Koji su rekordi za muškarce, koji za žene? Pa, za muškarce su ozbiljni rekordi. U constant weightu, konstantnom balastu sa perajima, dakle, takmičar se sam svojom snagom spušta niz kanap i vraća. Tu je trenutno rekord 129 metara i drži Aleksej Molčanov-Rus. Za statičnu apneju koja se vežba u bazenu i kojim se meri vreme, koliko možete da izdržite kada su vam respiratorni sistemi pod vodom, rekord je 11 minuta i 35 sekundi. A ono sve što smo videli u sankama i velikom plovetnilu drži rekord Herbert Nitsch. Dakle, sanke vas puštaju dole, a balon izlači, to je neverovatnih 214 metara svetski rekord. 11 minuta bez vazduha, bez oštećenja, bilo kakvih. Da. Znate, ja ne mogu da vam kažem da li ima nekih oštećenja ili nema. Za to mogu da vam kažu doktori, ali ono što mi vidimo posle zarona, taj takmičar izađe čist.
ne može da dođe ni do jednog belog kartona ako je takmičar u bilo kom obliku hipoksije ili blackouta, kako se koristi u engleskoj literaturi. Pa kažite mi kako se to vežba? To nije samo kapacitet pluća, to je još nešto drugo. Mislim da je najmanje kapacitet pluća. Da. Najviše je trening, vežbanje jednim laganim koracima, bez nekih velikih preskoka, sistematično, sa jednim programom, sa ozbiljnim trenerima. I zdravim životom, naravno. I zdravim životom, da. A šta se dešava sa srcem za svo to vreme, dok čovek dobrovoljno ne diše? Pa znate šta, ja mislim da srce verovatno trpi, ali nije organ. Možda ja nisam pozvan, ja nisam doktor, ne mogu da vam kažem. Pa znam, nego ste sigurno to proučavali, bavite se time. Ali ja mislim da, na primjer, tu mnogo više trpe pluća kroz svoju kompenzaciju, pogotovo što imamo jedan grudni koš koji nije elastičan i koji se teško savija, kompenzaciju koja treba da se izvrši, zatim svi ostali disani putevi, srednje uvo, pa u krajnjoj liniji i mozak koji pri malom dotoku kiseonika ne može da funkcioniše. Tako da svi su tu organi u pitanju, ali jednim postupnim treniranjem i jednom dobrim odnosom prema sportu to može da se prevaziđe. Inače, mi imamo praksu da posle svakog eventualnog incidenta ili neke nove stvari koje se desi, mi imamo jednu bazu podataka koji se zove Incident Report System, gde ubacujemo te podatke koji mogu da budu značaja nekim novim naučnicima u oblasti medicine, da izučavaju šta se dešava sa čovekom i gde su granice čovekovih mogućnosti. Da, granice se očigledno pomeraju fantastično. Yes. Gledali smo sad još neke slike sa nekih vaših događanja i takmičanja. Videli smo jednu lepu damu, to je... Lena Jovanović, da. Takmičarka naše iz Srbije. Ona je naša, slobodno možemo kažemo, najbolja takmičarka po rezultatima. Ona trenutno živi u Los Angelesu i ja slobodno mogu da kažem da ona... ako ne najzaslužnija, onda jednako zaslužna, što smo u Nici 2012. postigli najveći uspeh za srpsko ronjenje, a to je srpski ženski tim je osvojio bronzanu medalju. I to je trenutno naš najveći uspeh u ronjenju na dah. Da, ne rekao smo malo pre koji je ženski rekord? Pa, ženski rekordi su isto vrlo ozbiljni. U dinamici su oko 230 metara, u konstantnom balastu 101 metar. U no limitu su... To je taj balast, to ste rekli, to je kabinica znači, kao... Ne, nije. To ste ove prilike najčešće mogli vidjeti ove takmičare sad na snimcima, gde oni uz kanap silaze dole sa ili bez peraja. Okay, bez promene bilo kakve težine i vraćaju se, uzmu tag i vraćaju se. A što se tiče no limita, ženski rekord je, ja mislim, oko 140 ili 50 metara. Ne mogu sad tačno kažem, ali to su isto vrlo, vrlo ozbiljni rezultati. Vrlo je zanimljivo da je ženski rekord Poljakinje Magdalene Colić u ovom trenutku 285 metara koji je oboren ove godine u Poljskoj na takmičenju, odnosno u Finskoj na takmičenju. Ja sam se stvarno ježila. Kažite mi koliko je to vremenski, koliko je to zadržavanje pod vodom? Taj zaron Aleksija Molčanova je otprilike 2 minuta i 45 sekundi, oko 3 minuta. Taj sa perajima, to je zaron otprilike. Što se tiče ovih 300 metara koji se rade u bazenu, to je otprilike po 30 sekundi po okretu, znači 6 puta 3, 180 sekundi. Da. Moram da vas pitam, ne možete vi da uđete u glave takmičara kojima sudite, verujem da ni ne pričate o tome, ali evo iz vremena dok ste se vi time aktivno bavili, o čemu čovek koji zaroni u veliko plavo za svo to vreme koje provodi ispod vode razmišlja? Šta je u vašim glavama? Znate kako, bile su razne situacije, ja mogu da vam kažem jednu moju kad odem tako duboko za mene, ja se ponekad pitam a šta ja tražim ovde, znate, malo se čovjek uplaši kada istražuje svoje mogućnosti. Ljudi jednostavno nađu se u tom ronjenju, žele da istraže koliko mogu da idu dalje. Jedna moja koleginica koja se bavi ronjenjem kaže da kada ronite na dah, odnosno kada ronite sa bocama, vi istražujete prirodu i samo ste posmatrač. Kada ronite na dah, vi ste deo prirode. Ja mislim da se takmičari najčešće nalaze u toj ulozi gde sami svojom snagom i svojim jednim udahom idu u neki svet koji nije baš prirodno okruženje za čoveka, ali se snalaze tamo.
Da, ja sam vas malo prepitala za neke fizičke manifestacije kod čoveka, šta se desi sa srcem, eto, pričali ste šta se desi s plućima. To su stvari za koje čovek ipak nekako može da se sprema u smislu da jača, snaži svoj organizam i treninzima, jeli dolazi do nekog stadijuma. Međutim, kada su u pitanju, eto, spoljni faktori, nešto na što ne možemo da utičemo, tipa pritisak, mi ne možemo da se navežbamo da se odupremo pritisku koji se nalazi na toj i toj dubini. Kako to ljudsko telo trpi? Pritisak jeste isti za sve, ali baš je suprotno. Ljudi se navikavaju na taj pritisak. Aha. Postepeno, to je ono što sam rekao, znači da. Postepeno idu i napreduju sa dubinom. Postoje tehnike disanja u kojima se kompenzuju ti pritisci. Te tehnike disanja se posebno vežbaju. Na to se posebno obraća pažnja. I to je nešto što se uči kao i u vašem poslu. Sve je to stvar rutine i treninga. Kako je rangiran sport na svetskom nivou, kako kod nas? U smislu popularnosti, neke zainteresovanosti, medija, takmičara, budućih? Mi ne možemo nikako da kažemo da smo neki sport koji u prvih ne znam koliko. Jedna stvar koja se nadam da će našu popularnost, ali ne samo i popularnost, nego i bezbednost, sigurnost ronjenja dovesti na viši nivo, jeste jedna nova pojava koja se do koje je došlo, a to je vezano za tehniku. Pojavila se jedna sprava koju je neko izmislio, zove se Dive Eye. To je oko koje ide pored vas i gleda vas u svakom trenutku šta radite. To je nešto novo za medije, a kroz medije može da se popularizuje sport na pravi način. Da, znate kako, mi smo do sada imali priliku da takmičar samo zaroni i mi ne znamo šta se dešava ispod vode. Sada će to po meni promeniti situaciju, ali ćete to moći da pratite kao neku trku kola ili kao neku plivačku disciplinu ili neki drugi sport. Mislim da će biti zanimljivije za sve. Jean-Marc Barque da snima novi film za 21. vek u napređenu verziju. Moguće. Samo mi još recite za kraj, imali smo mi u Beogradu neko takmičenje, je li tako, sad skoro? Da. Mi smo u Beogradu organizovali dva svetska prvenstva, bazenska, 2013. i 2015. godine. Oba takmičenja su bila održana na sportsko-rekreativnom centru Gale na Starom gradu. Imali smo stvarno odlične ocene smo dobili za to takmičenje, ljudi su bili vrlo zadovoljni, naročito takmičenje 2013. u kome je bio najveći broj takmičara do sada na jednom takmičenju što se tiče zemalja i što se tiče broja takmičara. Petre, hvala vam mnogo na ovoj divnoj priči. Tek se upoznajemo s ovim sportom i nadam se da ćemo imati prilike još i volela bih da se vidimo ponovo, recimo kad dođe letnja sezona, da vidimo šta ima novo i aktuelno kod vas. Ono što bih volela da kažem nije mnogo popularno, ali važno je reći nikada ne pokušavajte ništa od ovog svega sami. Tako je. Nikada i nigde, ni u bazenu. Pravilo broj 1, nikada ne ronite sami. Hvala vam na pozivu i bilo bi mi bilo drago i sledeći put da dođem. Vidjet ćemo se svakako, Petru Bojoviću, hvala. Pričali smo o ronjenju na dah, a za nekoliko minuta vraćamo se u studiju sa najavom nečeg važnog, jednog lepog jubileja. Srbiji. Sve što voli. Da li je stvarnost najuzbudljivija senzacija koju možete zamisliti? Upoznajte novi Peugeot 3008 i jedinstven iCockpit. U više od milion primeraka. Istinita priča o ženi koju ništa nije uspelo da slomi. Šangajska princeza. Šangajska princeza. Danjan Chen i vaša laguna. Najteže je napraviti prvi korak. Pobediti izazov. Osetiti radost. Svaki naredni je kao igra. Igra koraka koja nas čini spretnijim. Okretnijim. Sigurnim u sebe. I u pobedu. Uspešnim. Srećnim.
da zajedno stignemo do cilja. Za svaki vaš uspešan korak. Obuća Metro. Pouzdano rešenje svih oftalmoloških problema po najvišim svetskim standardima. Oči u oči sa svetom. Sveti Vid, specijalna bolnica, Dobročina 27, Beograd. Zima u Srbiji. Sve što voli. Grupa Gali ove godine slavi 40 godina. Pričao je Nenad Milosavljević o tome proletos negde kad smo se videli, ali smo imali dogovor da se vidimo upravo sada ponovo pred kraj slavljeničke godine, jer ona mora da se završi onako kako joj pripada. Nešto zdravo, dobrodošao. Zdravo, bolje da snašu. Kako je bilo ovo leto? Proletos si najavio da ćete imati neko lepo leto, neke nastupe, koncerte si bio najavio. Da, i to je sve krenulo iz Niša, jer je prosto... Logično, datle i počelo sve pre 40 godina. I onda smo napravili neki štos tako u fazonu da to bude kao neka vrsta festivala slavljenika. Pa smo nekako sklopili, jer se pogodilo da i Van Gogh slavi 30 godina i grupa Novembar. Pa smo nazvali taj festival 5 do 100, jer falilo još 5 godina do 100 godina rock'n'rolla. I već tada smo govorili da ćemo... krenuti sa singlom i krenuli smo pre jedno 20 dana smo objavili singl koji najavljuje novi album koji će se otprilike pojaviti negde tamo negde marta meseca i tako dalje, a kraj slavljeničkog, da kažem, tog seta će biti 29. decembra u Hali sportova. Hali sportova. Vratit ćemo se na to posle. Ponovo, evo, krenule su slike neke. To je taj vaš novi singl i novi spot. Pesma je divna, koji uvek, ali je spot potpuno atipičan za Galiju. Baš je simpatično da ste tako nešto napravili. Nego bih samo na trenutak da se vratim, pomenuo si Niš, tu je sve počelo, da. Uvek se koristi prefiks Niška Galija. To je ostalo, evo, svih ovih 40 godina. Vas Nišlije kao da nekako ne daju. Pa ne, to je normalno, jer mi smo stvarno ostali u tom nekom, da kažem, u tom nekom tonu. I prosto jeste nekako tako. Gali je nastala u Nišu, dva člana i dalje žive u Nišu. Jedini sam ja iza dvora, sam jednostavno da odem. Ali dobro, to nije važno. U suštini taj bend i dalje ima taj neki miris tog nekog vremena i tog prostora i to se dalje nekako vuče kroz celu karijeru. Da, ja se sećam kad sam bila baš klinka, meni prva pesma koja mi dan danas padne na pamet kad mi neko kaže Galija, pored svih vaših divnih pesama, stvarno je Još uvek sanjam. Zato što to sam strašno volela kad sam bila devojčica. I to nije muzika uopšte koja je nešto prijemčiva sad da kažeš na prvu loptu za jedno dete. Da biste vi opstali svih ovih 40 godina, vi ste morali da regrutujete stalno nove i nove generacije slušalaca i to vam je svakako polazilo za rukom, jer ne dolaze vama na koncerte samo ljudi od pre 40 godina i 30. Kako se jednom muzikom koja nije mainstream, ono popularno, sa MTV-a, pridobija nova publika? Pa nema tu nekog recepta u suštini. Ja mislim da niko nije tu nešto posebno pametan, osim što čovjek u stvari treba dovoljno iskreno da radi i da voli ono što radi. I da u stvari, evo recimo, na primjer, sad uveliko radimo taj album, glavna je ideja da uopšte ne razmišljaš baš nešto preterano u publici, jer taj proces je poprilično sebičan, znaš. A ne u publici u sali u kojoj vas slušaš, nego slušaocima, onima kojima to sve namenjeno. Pa o tome i govorim. I onda jednostavno više vodiš računa da se to nekako tebi dopadne i da ti baš uživaš u tome. E sad, splet okolnosti, šta je sad tu, da li je tu, da kažem, neke sile, nije važno, ne verujem da je to, ali splet okolnosti je takav da jednostavno što se meni dopada, otprilike se sviđa i našoj publici. To je ta neka priča, nikako ne ide obrnuto. I ispostavilo se da smo dobro radili, čim su te pesme same preživjeli, jer on se nekako u nekom trenutku otrgnu od autora i onda nastavi da žive svoj život. Tako da mi kao autori, u stvari o tome samo znamo kao neku informaciju, samo znaš da si je pisao, ali nema onaj osjećaj kada je ona rađena u tom nekom trenutku, nego jednostavno
Nema tu nekog racionalnog objašnjenja, moram da prije. Kao što oni stvarali, što nije racionalno. Da, jasno. Mnogo, mnogo emocije i zabeleženih trenutaka, pa, na primjer. Pa, upravo tako. Konkretno, taj Još uvijek sanjam, ona je jako davno napisana i ona je ugledala svetlost dana, koliko se ja sećam, 80. godine. I ona i dan danas ima neki svoj život i dalje ja završavam koncert ovom pesmom, jer to i jeste neki osnovni moto, u stvari, nekog mog senzibiliteta. Šta ti je najjači utisak, nešto što baš najsnažnije pamtiš za ovih 40 godina? Pa sam početak, znaš. Sam početak je nekako, ja mislim, za svakog je nekako najsnažniji događaj, a i drugi događaj koji imaju sličan, da kažem, potencijal, to je u stvari trenutak neizvesnosti kada završavaš album i kada ponovo kao pre 40 godina sa istim žarom i sa istom neizvesnošću krećeš u nekakav novi svet, u nekakvu novu formu, i to je ono što u stvari čovjek pamti. Ja, čini mi se da sam svaki album nekako tako, kada razmišljam, kao kad listaš onaj, da kažem, one slike album, uvek najjači utisci su mi oni trenuci kada je album pravljen i ta neizvesnost dok ne ugleda svetlost dana. Za koju godinu ćemo da pričamo o ovom novom koji će izaći u martu, koji trenutno snimate. Pravite jedan mali prekid, ne biste li napravili veliki beogradski koncert. 29. decembra, Hala sportova. Novi Beograd. Da. I to moram da kažem da prvi put sviramo u hali. Nikad u toj hali nismo svirali. Evo, malo pre reče jedan kolega, najlepše koncerte u zadnje vreme sam doživeo tamo. Mora da ima neku magiju i to mesto, taman da istražite. Pa, da. Ona je tako napravljena da u stvari kad stane toliki broj koliko prima ta hala, u stvari uopšte nemaš utisak da je to nešto jako daleko, nego sve to nekako tako blizu. Ima intimu neku, iako je velika. Da. 29. decembra, pred samu novu godinu, vidimo se na slavljeničkom velikom koncertu grupe Galija u Hali sportova. Neša, hvala što si nas posjetio danas. Hvala i vama. Do sledećeg gledanja i slušanja na koncertu i malo ove nove muzike. Doviđenja. Neka sila me boli, da se borim u golu. Maratonci na kraju, trče počasni krug. Možda stignem prvi.